U književnom razgovoru su učestvovali pisac Svetislav Basara, pisac i direktor Zavoda za kulturu Vojvodine Vladimir Kopicl, pesnik, književni kritičar i eseista Gojko Božović, istoričar umetnosti Novi Nebojša Milenković i urednica u časopisu za savremenu kulturu Vojvodine Nova misao Gordana Nonin. Branislav Grubački Guta, osnivač Novog optimizma, se osvrnuo na do sada pređeni put kada je u pitanju ova nagrada. Mi smo na jednom skupu Novog optimizma rekli da ćemo se pozabaviti temom odnosa prema značajnim zanjanincima. Jedan od tih značajnih zanjanica je Vujica Rešin Tucić. U međuvremenu jedna velika izložba je napravljena o Vujicu Rešin Tuciću i izašla je knjiga Tradicija avangarde koju je uredio Nebojša Milenković u Muzeju savremene umetnosti u Novom Sadu. I to je bila negde inicijalna kapisla da mi napravimo jedan omaž Vujici Rešin Tuciću 2012. godine. Iz tog omaža i te izložbe izašla je inicijativa iz razloga što je Gradska biblioteka Žarko Zrenin bila suorganizator tog skupa, da se napravi fond. Iz tog samog skupa takođe je izašla inicijativa da se doda toj nagradi ime Vojislav Despotova, jer je Vojislav Despotov čovek koji je bio vrlo blizak Vujici i prosto su to bila Lennon i McCartney banatske avangarde. Na kraju se pokazalo da su ti ljudi postali vrlo značajni kako u Novom Sadu, tako i u celom regionu. Kada je prošle godine Slobodan Šijan primio ovu nagradu, izjavio je da ova nagrada nigde ne postoji, što je potpuno u duhu avangarde, kaže Novi Nebojša Milenković. Ono što jeste ključna stvar jeste da će sledeći dobitnik nagrade biti neko ko aktivno doprinosi afirmaciji avangardnog umetničkog izraza. Ako ste očekivali da ekskluzivno saznate ko je novi dobitnik nagrade, mi taj odgovor još uvek nemamo. Znači, do aprila meseca kada će biti dodeljivanje nagrade, mi ćemo smisliti i odlučiti ko je novi dobitnik nagrade i on svakako jeste neko ko će biti na ponos i ovog grada i ovog fonda. I rekao bih generalno da fond Vujice Rešin Tucić Vojislav Despotov jeste jako važan. Svuda se priča o decentralizaciji naše kulture. Pa evo, vi u Zrenjaninu zaista to činite na delu. Bilo je to još jedno veče u kojem su ljubitelji umetnosti i pisane reči mogli da uživaju u javnim nastupima i susretima sa istinskim poslanicima umetnosti u Vojvodini.